Dobroveče i dobrodošli na svečano otvaranje našeg novog poslovnog sedišta Delta House. Večeras, zajedno sa svima vama, dragi prijatelji, upisujemo u istoriju Novog Beograda još jedan objekat, naš Delta House. O tome koliko je značajna ova investicija i kakvi su planovi za budućnost, reći će vam moja draga koleginica, a generalna direktorka kompanije Delta Real Estate, Angelina Nekić. Angelina, izvolite. Izuzetna je čast i velika je privilegija biti na čelu Delta Real Estate-a, naročito danas kada otvaramo naš novi dom. Samo u februaru prošle godine mi smo bili ovde i postavljali kamen temeljac za našu poslovnu zgradu, a evo nas ovde, dočekujemo vas u novoj završenoj zgradi i mogu skromno da kažem najmodernoj i najlepšoj zgradi u ovom delu Evrope. Ovo je za nas samo jedan korak. Mi smo divno započeli godinu kupovinom Sava centra. Nadam se da ćemo da je završimo i početkom renoviranja Sava centra. Takođe smo otvorili shopping mall u Nišu u aprilu, a ova zgrada Delta House, samo ime kaže, kuća za naše zaposlene, dom u kome provodimo veći deo našeg dana, ima posebno mesto u našem srcu iz razloga što ćemo ponovo svi biti pod jednim krovom. Opet kažemo, ovo je za nas samo korak, mi krećemo sa investicijama, nastavljamo i dalje. Krećemo novi investicioni ciklus koji će biti otprilike 1 milijardu evra vredan i očekujemo da sa našim timom, sa vama poslovnim partnerima i izvođačima budemo još uspešniji. Hvala. Delta House je izgrađen za samo 16 meseci i ova investicija vredna je 40 miliona evra. Na 23.000 kvadratnih metara, sa 11 etaža, Delta House je poslovna zgrada sa najsavremenijim konceptom koji se danas primenjuje u svetu. Poslovni prostor je u potpunosti podređen zaposlenima, projektovan tako da podstiče kreativnost, da bude udoban i prijatan, a pre svega da predstavlja zdravo radno okruženje. Kako je tekla izgradnja Delta House-a, pogledajte u sledećim minutima. U izgradnji Novog Beograda učestvovalo je mnogo mladih. Deltine najveće projekte vodili su mladi ljudi koji imaju poverenje kompanije. I zato pozivam Ivanu Jovanović i Marka Kecmana, menadžere projektovanja izgradnje, da vam se obrate. Marko i Ivana, izvolite. Dobro večer svima. Velika nam je čast i zadovoljstvo da vas pozdravimo baš s ovog mesta gde smo u februaru prošle godine postavili kamen temeljac. Posebno je zadovoljstvo što u godini jubileja za našu kompaniju možemo poželiti dobrodošlicu u našu novu zgradu, u našu kuću Delta House. Ono po čemu je Delta House poseban je to što smo koristili nove tehnologije u izgradnji, primenili najsofisticiranije sisteme, najsavremenije materijale i najmoderniji koncept jednog savremenog objekta. Činjenica da smo prošle godine u ovo vreme bili sa konstrukcijom na koti terena, a da smo pre dve nedelje zaposlili pola ove zgrade, dokazuje da smo podigli lestvicu u izgradnji novih savremenih poslovnih objekata. Takođe, Gold LEED certifikat dokazuje da je kvalitet na jednom visokom nivou. Unapredili smo proces rukovođenja i praćenja radova pomoću softvera kao što je Bexel, Open Space i Plan Radar. Kao i uvek do sada, na ovom putu mi nismo bili sami. Želimo posebno da se zahvalimo svim našim saradnicima, pre svega našem generalnom izvođaču firmi Energoprojekt, sa svim njihovim inženjerima i saradnicima koji su svakodnevno bili prisutni na objektu, zatim firmama DMA Coping, Rasina, Jedinstvo, Beovrt, Šumadija Granit, kao i svim ostalim učesnicima na projektu. Ono što je nama posebno važno da istaknemo i nemojte da nam zamerite, ali posebno želimo da se zahvalimo svim našim kolegama iz Delta Holdinga, Delta Real Estate-a, zato što zajedno uvek radimo lakše i lepše i tako je bilo i na ovom projektu. Ostaje samo da vam poželimo dobrodošlicu i da uživate u našoj novoj kući. Hvala. Hvala, dragi kolege.
Sledeće obraćanje stiže iz Ljubljane, od našeg velikog prijatelja, gradonačelnika Zorana Jankovića, koji je bio sprečen da večeras bude sa nama. Hajde da poslušamo njegovu poruku. Poštovani dragi kolega i prijatelju Mišković, želim ti dobro otvaranje, da se ljudi iz Delte mnogo dobro sećaju na ovoj poslovnoj zgradi. Ovo je veliki uspeh Delte i njenih zaposlenih, a svima gostima želim lepi provod i žao mi je da danas nisam s vama. Sretno, dragi prijatelji. Možda neki misle da je ova lokacija za Deltinu zgradu izabrana slučajno ili da je taj izbor načinjen tek nedavno. Međutim, postoje ljudi koji vide dalje od drugih. Postoje ljudi koji su vizionari. Pogledajte jedan kratak prilog u vezi sa tim. Živi od jednog takvog biznisa. To je nešto što je posebno interesantno i u tom pogledu Beograd stvara jedan biznis centar. Vi znate, on je kod Interkonta, Hayata i Genexovih apartmana i u tom telu, što je vrlo značajno. Ako nastavi se sa ovakvim interesovanjem, da će Beograd vrlo brzo postati jedan od bitnih finansijskih centara. Kako vizija, jel da? Predsedniče, trenutak je da nam nešto kažete više o viziji. Dame i gospodo, Miroslav Mišković, predsednik upravnog odbora Delta Holdinga. Hvala lepo. Mi iz Delte imamo razlog da danas budemo veoma srećni. Srećni zato što u godini kada slavimo mali jubilej, 30 godina postojanja Delte, otvaramo naš novi dom, našu kuću, gde ćemo u buduće iz ove kuće stvarati nove kuće, ako tako mogu da kažem. Pored tog, te sreće, mi imamo još jednu sreću, a to je što su danas sa nama svi naši prijatelji. Ovi prijatelji koji su danas ovde i oni koji su sprečeni iz bilo kog razloga prisustuju, nam daju snagu da i dalje nastavimo sa razvojem Delte, Beograda, Srbije, a ja slobodno mogu da kažem i regiona. Zato još jednom veliko hvala što ste danas sa nama i nadam se da ćemo i dalje biti u prilici da otvaramo nove objekte i da dalje razvijamo Srbiju i ceo region. Hvala lepo. Živjeli. Predsednik, hvala vam. Dragi prijatelji, hvala vam što ste večeras sa nama u našoj novoj kući i nama to posebno znači. A sada nam dozvolite da vas kao pravi domaćini i ugostimo. Uživajte u koktelu, hvala vam još jednom i veliki pozdrav iz Delte.